pokreni nas, kume. Pokreni nas, nemoj da se grupiraš. Pokrenem kad... Uzmeš 5 minuta da me slušaš. Okreni nas, da ću snimim predel, tjel. Pa šta te okrenem, bo ja sam suprotno, si normalan, brate. Suprotno sediš tada. Ja vezi. Ja odem probati. Ovo da im pivo. Pivo! Vraćaj se! Просто.